A tek što se završilo novogodišnje praznovanje posle malog odmora od specijaliteta koje su krasile novogodišnje trpeze, naši sugrađani su pohrlili na pijacu, na ovaj novogodišnji bazar Vašar, da kupe svu neophodnu simboliku za predstojeći Badnji dan i Božić. Mi smo ovde sa Bobanom Janjićem, trgovcem, koji će nam reći šta se danas kupuje i kakva je ponuda za predstojeći praznik. Mogu vam reći, ponuda je jako lepa, velika, možete to i uveriti se. Znači, sve ono što ste rekli, sva simbolika je tu, ljudi su tu, znači danas je praktično početak, tako da ću naredna još dva dana, za Badnji dan, za Božić bit će svega dovoljno, znači ima, vidite, svega u ponudi, recimo ovako nekih stvari, 200 dinara, ovakvih stvari, 100 dinara, imate raznih ikebana, 300, 400, 500 dinara. Kako je kome pristupačno, znači tako i kupuju. Tu je pretpostavljam i slama i badnjak. Sve tu. Badnjaci su buketi 100 dinara, manji badnjaci 50, veći 100 dinara i tako. Znači sve je u tim granicama. I šta naše domaćice najviše kupuju? Sve. Sve, znači ništa određeno nema, znači vidjet ćete sve se kupuje, tako da za svakog ima po nešto. Uvek iskoristimo priliku da za ove božićne praznike pitamo da li su se cene menjale u odnosu na prethodne godine. Apsolutno ne, ni 1%. Znači sve su cene približno iste, znači ništa se promenilo, nije minimum prethodnih 5 godina. I Bobane, da li će ova godina biti berećetna za trgovce, da li će biti parica posle ovog praznika? Naravno da će biti, svakako će biti. Hvala vam puno na ovom uključenju. Čuli ste, poštovani gledalci, šta kažu trgovci. Oni su za sada zadovoljni kako ide prodaja. Naši sugrađani su pohrlili na pijacu da kupe neophodnu simboliku koja će krasiti božićnu trpezu. Idemo sad da čujemo šta kažu naši sugrađani, da li su oni zadovoljni sa cenama i da vidimo šta su sve kupili. Predjela za nakite, venčiće, svećice, tako to sve ove po kuće, kućne potrepštine. Kakve su cene na pijaci? Koja je cena šljiva, oraha? Šljiva su 300 dinara po kilogramu i tako ja sam sad 100 dinara kupila zapakovanu jednu i to je to. A šta će krasiti vašu božićnu trpezu? Pa pečenica i žito i badnjak i tako. Ima li novca za sve što je neophodno? Ima novca, ima. Onaj ko pametno raspolaže, to uvek ima. Samo nemaju neradnici novca. Videli ste kako će izgledati praznična trpeza kada je u pitanju simbolika, a da vidimo koji će se specijaliteti spremati ove badnje večeri i ovoga Božića. Da vidimo kakva je ponuda ovde na gradskoj tršnici. Kupuju se orasi, lešnici, jabuka, neki kolačići, med, rakija, tako to. Ove za pšenica i orasi za decu i tako. Kakve su cene oraha, smokvi? Orasi su 800, ovi malo tamniji, 1300 su malo belji. Šljive se, da tako kažemo, ludo prodaju u odnosu na prošlu godinu. Potražnja je veća nego prošle godine i jeftinije su ove godine su sa košpicom 200 dinara, bez košpice 270 i tako idu lepo. Znači da će svaka trpeza imati šljive na stolu? Tako je, imat će svaka trpeza šljive, da. Kako si ti zadovoljan sa prodajom? Pa ove godine jako lepo, mogu da kažem jako lepo. Vaša, hvala. E, hvala. Jao, hvala. E, hvala.